Sad sam stigao, ne bi pa da. Šta je sad? Šta je sad? Znači, ono moja ekipa, ono što smo nekad, ja sam radio za 3 drugara interfazirao, za Šijom i Gojom, Groj. Ja sam kada metalac, ako si čitao. Jedini metalac. Na našoj strani. Da, jedini metalac. Među punkerima, ali dobro. Mi smo se ćorali na muzike, pa smo se naslušali. Oni meni, ja njima i tako da. Našli smo neki zajednički. Može zvaniš. Otkud? Isti naprotiv. Da, budi samo. Ne mogu. Ne, tu si ti već, već si kadru, ajde. Otkud baš ta vrsta muzike? Otkud taj neki crossover? Ili već kako to zove? Trash, HC, punk, pičke, ne znam. Zato i crossover, zato što ima i svega. Nije klasičan, ali metalski crossover, ali crossover zato što možeš naći i ne znam, Helahopters, i Turbo Negro, i Anthraxe, i znaš, svašta sam ja tu prepoznao. Punk varijantu je... Prepoznao sam. Da, u suštini je to sve punk. Razumem, da. Pazi ovako, to je iz ugla metalca, pošto ja metalac. Ja sam tu otkrio, ne znam, i Violence, ne znam, Gram Suckers i sve iz 80. Ali ima naravno i ovi novi bendova koji... Zato mi je fantastično. Tako da to nije crossover po definiciji, to je po naški. Meni lično, mislim, iz mog ugla, meni je otkrovenje. Mislim, nije ono, nije hvala, ali ja zaista pratim, slušam u pičkama, znaš, svašta. Imam širok mi je dijapazon, znaju. I imam svega, i piraterisao sam ranije i znači ono, svašta je prošao na glavu, ali ovog nema toliko, pogotovo ne u Srbiji. Ne znam da li... Imaš klasični hardcore punk bandova koji su ono... Jel ima? Da li ima neko sličan vama u regionu uopšte? Pošto to moderno sad reći. O, ljubim brata moga, izvinjavam se. Svi dobar? Svi dobri, nisam poneo, bilo mi komplikovano. Ima hardcore bendova, znači ima trash metal bendova, ali mislim da sredina neka... Pa ne znam, da se to tako može nazvati. Dobro mislim. Sve je to odsvirano već. Naravno, a mislim na sceni. Na sceni možda ovoj našoj nema, ali napod vidiš. Ja ne znam, da li iko ikad više nešto novo. Neko može nešto novo da unese u ovu muziku. Pa da, mislim, po meni je poenta da, znaš, ono, ukrstiš je, vidiš šta se može ukrstiti. A što mi prirodno slušaš? Verovatno? Pa, svašta. Isto to što je svijet. Ja bih rekao da je ono nekom S-tripu. Rasta da ne znam. Ja slušam. Stoner, ja volim. Ja sam isto malo, ono, s godinama, znaš, kako ide vreme. Pomeru granice, ekstremnosti u muzici i sad sam ono na nekom. Ja sam bližim 50 i veruj mi da sam sve, znači od 85 do sada, sve moguće pravce undergrounda probao. Da. I sve mi je negde tu ostalo. Da. I od svakog uzmeš po nešto, ostatak ostaviš da leži i to je to. Da. Ćao mama! Ajde, zašto Lazar? Zašto Lazara? To morate pitati čoveka koji nam je dao ime. Tako,
Pa jedan naš drugar, ali to je sve iz neke zebancije, pošto svi znamo šta je Lazarat, da je to mesto u Albaniji, nezavisno po marihuani. Mi smo svi veliki uživalci iste. Za legalizaciju. Da, i ne odvajamo puno sviranja i duvanja, tako da mislim što ti nalazi ono probamo da bi duvali. Spajate lepo skoristi. Baš tako. I ne znam, ono, Lazarat, pogotovo kad dođeš to H, je nekako, znaš, etno. Zvuči etno, znaš, etno ti ga baš. Negde sam pročitao da su se javljali ljudi iz Albanije. Da, mnogo. Jako puno. Što običnih debila, albanskih nacionalista, što ono ljudi koji kapiraju priču. I svi su lepo reagovali. Ne, stvarno. I čak su nas izvali prošle godine u avgustu da dođemo u Prizren ili u Peć, sad tačno ne znam, da odsviramo neki festival, ali nismo mogli pošto mi je pevač bio na sezonskom radu u Nemačkoj, ali bit će prilika i voleli bi tamo. Zvuči prilično egzotično. Pa to, da. Ne znaš prvo šta je, pogotovo kad pogledaš onaj disk, vidiš ono demona koji drži grančicu, biljke, znaš. Ne znaš prvo da li ćeš počuti neki mayhem ili ćeš čuti, znaš, neki... Kad mi je poslao taj prvi neki sa YouTube-a, ja sam mislio da je to nešto malo black. Pa ajde da čujem, ali da, dobra, dopada mi se, baš. To sik je, što si veći sikneš, to te ljudi više pošte ili ti se boje ili ne znam šta, ali pali. Više pali nego da budeš normalno, u svakom slučaju. Pogotovo ovde. Pazi sad ovo, ja sam se kao pravi novinar, ja sam se pripremio. Da se podsjetim ako nešto slučajno zaboravim. Samo ne vidim gdje sam zapisao. Popova bjelježnica, jel? Oče naš. Čekaj. I gdje ste svirali ranije? U kojim bendom? Znači on je svirao u posljednjem pokušaju i nigde više. Kara, naš basista, on je imao onako, ja mislim, najduži staž u sceni. On je svirao u Mitisersima, Bajonetima. Znam čoveka između, mislim. Blitzkriegu, Chronic Infections. Ko zna gde još. Naš bubnjar isto je imao fenomenalan radni staž. Svirao je zajedno sa njim u Mitisersima, u Bajonetima, gde još... Teatar gde je svirao. U Shopliftersima i dalje aktivno. U Red Unionu je svirao... Ne znam, da li u isto vreme sviraš mojim komšijom Basara? U Shoplifterima. Da, to je moj komšija. Ko je njegov bed? Da. Pišta imaju uvijek neke težke varijante, tipa metal težke. I imao je Remedy band, to je isto HC neka varijanta, koja mi se sviđa. Interesno, otkud CD? U fizičkom obliku? Zbog skroja. Ko bi drugi išta uradio? Mi, verovatno. Da. Pošto smo imali tada i turneju po Nemačkoj. Ispalo je da i CD sad egzotika. Znaš, u eri digitalnih fajlova. Ali okačili smo na Bandcamp i svuda. Ali opet ovo je, dobili smo neki 350 komada i to je otišlo Ćaneš i to je otišlo dosta brzo. On je odjeka napad. Čega? Odjeka van regiona. Da, ja. Ima. Koji ljudi nam Bandcamp slušaju? Pa, tamo baš ne. Mislim, slušaju, ali znaš, treba im PayPal da bi skinuli sve i svašta. Ali bilo je odjeka, na primjer, u Nemačkoj. Tamo ljudi pojma nisu imali ko smo i šta smo i dešavalo se da po svirci bude i po 100 ljudi koji prave moš pit i
i stage diving, a nekad je bilo i 5 ljudi, tako da, znaš, ali ovdje po Novom Sadu, Svi bendovi prošli. po Novom Sadu uglavnom pravimo ok svirke. Jel vam Meksik pomogao nešto popularnosti?